Iako ćemo danas razgovarati o Fulbrightovoj stipendiji i o njenom značaju za vas, mislim da ipak treba da počnemo o tom Beogradu, Jugoslaviji, američkoj avangardi u pozorištu, jer pretpostavljam da je to nekako bilo na početku vama važno i taj kontekst uopšte bavljenja režijom u Beogradu, kada je ipak bilo dosta američkih predstava ili predstava američkih autora na beogradskim scenama. Pa kako je uopšte pre odlaska vašeg prvog u Ameriku, šta je za vas bila ta Amerika, i pozorišna Amerika i Amerika? Hvala lepo na pitanju. Dakle, ja sam bila relativno mlada, što bi se reklo relativno. U to vreme možda više, a danas ne tako. Znači, imala sam 19 godina i radila sam jednu predstavu, Razni put Bore Šnajdera, i tu sam dobila neki honorar i sad moja želja je bila da odem u Ameriku, pre svega zato što sam volila američku poeziju, američku muziku, američko pozorište. I dalje zato što sam smatrala da je tamo 60-ih i 70-ih, znači kad sam ja rođena, nastalo nešto što je odisalo svežinom, buntom, promenom, radošću stvaranja i tako dalje. To je bio neki moj uvid iz tinejdžerskih dana, naravno slušajući muziku, čitajući Ginsbergove pesme, čitajući naravno Selingera, Kerouaka on the Road, čuveno i tako dalje. To je bila literatura koju sam jako volela. Dalje na Beatles je došao Living Teatar, došao je Performance grup Richarda Schecknera. Ja sam bila jako mala tada, ali to je ipak napravilo neku gužvu koja je i meni kao detetu koje je živjelo u blizini Ateljea 212 to bilo dostupno kao nekakva, ja sam zapamtila, nisam gledala, ali pošto sam bila mala, ali sam zapamtila što se tu stalno nešto kretala na toj pijaceti, kako su izlazili, kao to je nešto goli su. Ja kažem, baš lepo. Baš lepo, kažem, ljudi su goli, pa ljudi su inače goli. Što sad ovi u odelima se nešto lažu kad oni u stvari su goli. Aj sad. Tako da sam onda rešila da za taj novac koji sam skupila odem u Ameriku i da vidim šta je to, koliko je to sad živo, jer ja sam ipak otišla 80. prvi put. To je već prošlo od 60-ih i 70-ih 10 godina ili 20 godina. Međutim, na svu sreću, moj put je bio čudan, odnosno ja sam otišla prvo u Čikagu kod prijatelja moje majke, pa onda u Kalamazu kod prijatelja moje majke, lekara, da bih bila kao negde zaštićena, gošća i tako dalje. I naravno, ja sam tu ostala jedno 24 sata, to je sve bilo lepo. I ja sam rekla, znate šta, ja imam puno prijatelja me čeka u Njujorku. Naravno, to uopšte nije bilo istina, niko me nije čekao. Oni kažu, ali imaš Ivana poznanika? Kažem, kako da ne, tu imam 100 poznanika. I ja kupim Greyhound autobusku kartu, povratno valjda je koštalo $40 nešto. 24 sata se ide, vrlo uzbudljivo putovanje, jer vi stalno autobus staje na jednom mestu i onda vi koji idete za New York, recimo, izlazite i idete na određeni peron, gate, kao na aerodromu. I tu vas čeka autobus koji čeka samo vas, jer zna da vi idete, vi ulazite i on kreće. I tako, tokom tih 24 sata se stiže u New York na najjeftiniji način. I ja sam stigla u New York, što je bilo simpatično. Provela sam prva 3 dana na jednom hostelu za $3 pored Kolumbije, vrlo dobrom. Ali je, pošto je leto, ti ste mogli samo da budete 3 dana, da bi drugi ljudi mogli da dođu. Posle 3 dana ja lepo skupim svoje stvari, uđem u autobus i vozim se i kažem, dobro, sad Ivana, šta ćemo? Pa kažem, dobro, nešto ćemo vidjeti. Čekaj, kažem, rekao mi jedna prijateljica da će njen dečko možda biti u Njujorku. Pazite tu repliku uopšte. Međutim, tog trenutka ja pogledam kroz prozor autobusa i vidim tog mladića kako priča s nekim na ulici. Naravno, ja zaustavim autobus koji nije hteo da se zaustavi odmah, nego na stanici i onda ja počnem da trčim sumanuto, jer ja sam ga našla u toj masi od 20 i više miliona ljudi i stignem ga. I vidimo se
I on kaže, šta ćeš, kažem, tu sam. Pa imaš gde da budeš? Ja kažem, nemam, aj s nama. Tako da sam počela prvo život u jednom stanu gde je bilo jedno 15 ljudi, ali koji su se međusobno menjali kod Kolumbije, vrlo lepom i dobrom. Jednom solidarnom stanu gde su svi ulagali recimo po $1, $2 i kuvali za sve, što je bilo divno. I onda sam ja otišla do Ellen Stewart, La Mame, imala sam pismo Ace Popovića za nju i ja sam napravila intervju sa njom i tako je u stvari počelo jedno druženje naše koje je trajalo i traje i dan danas, moram da kažem. Ellen je pitala, imaš gde da budeš? Pa kažem, ja sam tu sa ljudima, pa kaže, nema problema. I ona dovede jedno 5 momaka ovako i kaže, izaberi koga želiš, gde želiš da budeš, svaki od njih ima stan. Taj susret je bio zaista jedno veliko uzbuđenje, pre svega zbog načina koji ona mene primila, jednostavno, s puno ljubavi. Dalje, ta nežnost da ona mene odmah smesti, ta neka želja da ja postanem jedno od njene dece, La Mama Kids, to je fantastično. Dalje, ona je svakog odmah uključivala u taj pozorišni rad i ona jeste predstavljala za to za čim sam ja tragala. Ona je bila ta neka slobodna, radosna, pozorišna duša. Recimo, tu da sam se preselila odmah pored nje, pored La Mama pozorišta, bio je Filip Glass je stanovao, onda je nekad on mene vozio kolima ili taksijem gde je išao. Linda Ronstadt je nastupala u Central Parku. Bilo je potpuno normalno i postoje jedna velika solidarnost i bliskost između ljudi. Dalje, najlepša stvar je bila ta sloboda prilaska. Znači, ako Ellen i ja nešto pričamo ispred pozorišta, neki čovek priđe i sedi, onda on ponudi kasnije da mi dođemo kod njega sutra. Ta ponuda je, ja sam naravno otišla, to je bila Park Avenija, stan jednog milionera koji je smatrao da je normalno da ugosti umetnike. Ništa nije bilo ružno, nije bilo nikakvih, naprotiv, sve je bila jedna čarolija. Potpuno neverovatna čarolija davanja. Mislim, o tome Patti Smith jako puno piše u tom Samo deca u svom romanu. I ta neka vrsta slobodne veze među ljudima, ali koja nije nosila nikakve loše ideje, nosila jedno zajedništvo, solidarnost, saradnju i poštovanje. Beskrajno. Ja sam zato ostala tako dugo. Posle sam se vratila samo da odletim nazad avionom. Sad zanimljivo je, vi ste znači sa 19-20 godina praktično upoznali već jednu od legendi i bili sa njom, ne samo upoznali, nego bili bliski. Išli smo kod Andy Warhola i tamo sam imala čast da budem i tamo isto bilo beskrajno uzbudljivo i super je bila poljska hrana pored njega. Tu ima tih poljskih restorana gde on otvorio i sve, kako da vam kažem, to je bio jedan opušten svet. Bio jedan par koji sam kasnije tražila. Oni su pre podne recimo imali crvenu kosu. Onda bi u podne imali zelenu kosu, popodne bi imali ljubičastu kosu, a plavu kosu bi imali noću. Ja sam ih obožavala i stalno sam pitala odakle im vreme da se oni tako srede. Sad, kako je bilo 10 godina kasnije, nije znači to velika vremenska razlika, ali opet vi onda idete u jednom sasvim drugačijem statusu. Vi onda idete na Fulbrighta. Da. Dalje ja sam videla da su i poznavala sam američke univerzitete koji zaista spadaju u najbolje univerzitete sveta i to nikako bez razloga. I moja želja bila da, kad sam završila jednu školu u Beogradu, onda sam ja bila pre toga na Sorboni, na masteru kod Anne Ebersfeld. Smatrala sam potpuno normalno da sada odem na najbolje škole sveta, a to su sigurno američki univerziteti. A koliko je teško bilo dobiti Fulbrighta i otići kod Richarda Scheknera? Mislim, to da vam kažem ovako. To je sve, kako da kažem, pa jeste bilo teško. Ja sam se već prijavila mnogo ranije, kad sam bila mlada, još jednom, pre nego što sam dobila. I to je bilo jedno lepo iskustvo. Ta komisija američka bi bila divna, sve to bilo za mene super. Međutim, nisam dobila tad stipendiju. Ali tad ja sam valjda tražila sa 24-5 godina, odmah posle Pariza i posle sam tražila malo kasnije. Naravno da sam umeđu vremenu dosta radila i, kako da vam kažem, i naravno morate se prijavite
na te fakultete i oni moraju da vas prime. Ako vas ne prime, vi ne možete onda da konkurišete, naravno, za tu stipendiju. I onda sam 89. 90. dobila tu studentsku stipendiju i bila sam beskrajno srećna. Prvo što je to NYU, dalje to što će biti Schechner, onda su tu bili McNamara, onda je tu bio Kirby. To su ljudi koji su negde ne samo bili stožeri avangarde, nego pravi filozofi pozorišne misli, savremene. I kako je to izgledalo, uopšte komunikacija s njima na samom univerzitetu, s drugim studentima? Jer je to i istovremeno i pozorište i univerzitet i što kažete i filozofija određena. Tako je. Mislim, znate šta, ta škola je vrlo skupa. Ja sam srećom imala stipendiju, ali znate kako, oni su veoma korektni. Znači, skupa škola dovodi vam najveće zvezde. I to je, kako da vam kažem, to je vrlo čista igra. I dalje, ono što je fascinantno, znači, prvi semestar, ja nisam morala baš da polažem sve te ispite. Ja sam se prijavila da polažem. Da vidim ja da li to ja mogu i kako to meni ide. I stvarno, kod Schechnera dobijem A-, sam gramatika, rekao mi malo ti, ali je super. I ja sam bila jako ponosna. Međutim, mene zove dekanka Barbara Kirschenblatt-Gamblet, koja se bavila, čija je tema bila food and performance, na razgovor. Ja kao sva srećna, puna sebe, super, evo je to. A super je to, za prvi put kao da. Ona kaže, ja sam jako nezadovoljna. To je bila prva rečenica. To je užasno. Ja kažem, šta je sad ovo? Znate, kaže, pa ja kažem, kako? Pa ja sam tek stigla, nije bilo. A ne, kaže, vi možete bolje. Da ne možete, mi uopšte ne bi razgovarali. I moram da vam kažem da mi to nije rekla. Ja ne bi kasnije to moj još stepen podigla. I uopšte škola je se bavila svakim učenikom na način da se iz njega izvuče maksimum. Pa koliko je vas to promenilo i što je uopšte moglo... Pa kako da vam kažem nešto, pre svega to je bio jedan jako ozbiljan rad. Mi smo imali oko 500 strana da čitamo malte ne svakoga dana, jer smo imali razne predmete. Mi smo imali mi smo imali food and performance, na primjer, i tako dalje. Znači, vi imate po 500 strana da čitate dnevno. To je bio period kada sam ja čitala do, recimo, 5 ujutru, spavala sam od 5 do 7, u 7 sam nastavljala da radim. I tako sam živjela i uradila sam sve te radove. Predali smo na vreme, jer vi tamo ne može. Tako je rečeno u 2 i gotovo. Mislim, nema 2-1, ne, to se preda za gotovo je. Posle toga sam, moram reći, spavala 3 dana onako kao neki pas, ali je to bilo jedno takvo dobro iskustvo mog daljeg širenja misli. Ne samo ovo čitanje i rad, ja sam naravno išla na sve premijere, na sve predstave. Čak me pitao jedan kolega kao, odakle tebi novac? A Schechner je stalno govorio, to je naša čehoslovačka grofica. Ja kažem, nisam čehoslovačka, ja sam jugoslovenska grofica i to je nešto još bolje. I tako smo se mi smejali. Schechner je vrlo voleo, ostala mu je Jugoslavija u lepom sećanju, jer su oni, naravno, tada nisu tražili pare za honorar, nego su tražili da idu svi na letovanje. I dobili su da letuju u Baošiću, u nekom odmaralištu. Ali to je za njih bilo fenomenalno i oni ne mogu to da zaborave do kraja svog života Baošić. I tako da, dalje mi smo se vrlo, ja i on, slagali i po temperamentu i po poznavanju pozorišta. I čak je on bio spreman odmah kad sam ja došla u Beograd i postala umetnički direktor Bitev teatra da dođe i uradili smo projekat Don Juana, opera Don Giovanni i Molière, međutim počeo je rat i on je i tako dalje. Ostala sam u kontaktu s njim, prevela sam zajedno sa Aleksandrom Jovićević njegove eseje koje je sve dao nama besplatno, znači da nam učini. I dalje sam s njim na mail komunikaciji i eto, zovem ga i nadam se da će doći, trudeću se. I on želi. On kaže, stalno letim iznad, sinu nešto studira u Parizu, a on predaje sad u Abu Dhabiju, da je Performance Studies ima svoj specijalni department, da isto samo zvezde idu i tako dalje.
Kaže, uvek kad prelećem, ja se setim i razmišljam i tako. Tako da, ta vrsta jedne velikog rada, ozbiljnog rada, biblioteka je bila fenomenalna, radila je do ponoći, vi ste celo vreme mogli da uzimate knjige, naravno samo iz te škole. Onda su tu bili takvi materijali i recimo o Stanislavskom. Vi znate da su prvi koji su otkupili pravo na njegovo štampanje dela bili Amerikanci kada su vidjeli gostovanje Hata u Americi. Tako da ta količina nekog rada, saradnje, brzine, opuštenosti delimično, ali veoma ozbiljnog rada. Veoma ozbiljnog rada. To moram da kažem. Evo, ja sam rekla, ja sam u 5 završavala i kažem, ok, spavaš u 7, ustaješ i idemo dalje. A što je onda još moglo da se vidi od Njujorka u takvim okolnostima? Pretpostavljam da ste, da je život bio i više od studiranja. Znate kako, Njujork je potpuno jedna pravo mesto, jedna prava čarolija, zato što tamo imate sve i to se osjeća, to kretanje, ti događaje. Imate naravno stotine scena, imate off-Broadway, imate off-Broadway, imate Broadway. Nije ni Broadway neinteresantan, naravno i njega treba obići. Tu možete vidjeti visoki perfekcionizam. To su ljudi koji pevaju, igraju bez greške. Tražite im greške nema. Oni jesu zabavnog karaktera, ali tu greške nema zaista. Ne, nema uopšte. Onda tu čak možete naći neke jako interesantne projekte, kao što je bio jedan projekat o džezu, gde su imali izvođače od 100 godina džez i step dance do 5 godina, koji pevaju, igraju, sve to je. Onda vise te neke divne babe od 100 godina vise i pevaju na ljuljaškama. Znači, jedna vrsta radosti i slobode i to mi se jako dopadalo. Dalje, to je i taj jedan tempo koji je ozbiljan, ali su rezultati vidljivi. Mislim, Šekner je celo vreme vodio Theatre Drama Review, koji je veoma ozbiljan časopis. To je sve bilo na jednom vrhunskom nivou. Michael Kirby takođe sa svojim knjigama o happeningu i tako dalje. Mislim, to su bili stari vukovi, ali vukovi do kraja koji znaju šta je šta i koji su se veoma ponašali pristojno. Zaista, poznanstvo sa svim tim svetom je meni beskrajno značilo. Prvo sam učila od njih, dalje oni su tražili od mene mnogo. Mi smo imali praktične delove gde smo pravili male predstave, sad na 3 sestre, sa kolegama i sa drugih departmana, sa likovnog i tako dalje. Igrali smo svi, radili smo auto-performansi i pisali radove ozbiljno volike. Mislim, zaista. Znači, ta vrsta jedne mogućnosti promene, nema straha od promene i to čak i moramo da se promenimo. To je bilo jako dobro i pritom je to sve bilo na jednom nivou, ja sam rekla, besprekorno. Ja sam najbolje knjige tada videla u toj biblioteci. Najbolje knjige, recimo, od Stanislavskog, nešto što nigde na svetu nisam mogla da nađem, ja sam našla tu. Sad je to pitanje, toliko toga ste videli tamo, sad je pitanje šta je svako stipendista zapravo doneo ovde, u ovo sredini? Pa kako da vam kažem, ja sam donela, sve što sam ja sam donela mnogo. Jer ja čim sam se vratila, znači to su 90. Igra slučaja je htela da me Ćirilov zove da budem umetnički direktor Bitev teatra. Ja sam to prihvatila odmah, iako su svi rekli pa kao tamo nema dinara. Jer tako je osnovano. Pa ja sam rekla, pa dobro, nije sve u dinarima. Mislim, nešto je u dolarima. Aj sad, nemojte. Mislim, para negde ima, dajte da mi vidimo šta je nama u glavama. I zaista taj period moj od 90. do 97. godine je potpuno bio nešto za Beograd. Ja mislim pre vremena je bio, naravno, ako govorimo o performansima, autoperformansu. Ja sam sve to govorila, oni su me gledali kao da nisam normalna, ali to je sasvim u redu. Zatim mi smo pravili i festival Aeroplan bez motora, gde skupite 10.000 ljudi, angažujete sve te ljude koji žive u Drinčićevoj. Oni su učestvovali, dolazili
Imate bazen, dobijemo bazen, pa taj bazen bude prvo predstava na bazenu, pa posle bazen koriste svi iz Drinčićeve i tako dalje. Znači, ta jedna vrsta zaista velikog, ogromnog rada, iako smo imali jako mala sredstva. Mala sredstva, ali smo pronalazili onda uključenje različitih žanrova. Radili smo komad o Davidu Bowie, ako se sećate. Tako je, to niko ranije nije radio. Kombinacija Čavke je učestvovao, igrao njegova žena, kostimograf, tako dalje. Sonja Vukićević, s druge strane, balerina. Ja sam sa Sonjom radila i Medeju, ali u Italiji na jedan drugi način. I prošli smo ceo svet, išli smo Edinburgh, London, opet u vreme onih 90-ih, najužasnijih. Prosto smo okupili, bili jedan prostor gde su svi ljudi mogli da se izraze. Znači, i Boško Jakovljević i svako ko je imao dara, ko je bio zainteresovan. Pravili smo te umetničke revije jer je to bilo lako, vrlo brzo i nije tražilo mnogo para, ali je okupilo jako mnogo ljudi. Ljudmila Stratimirović je tu počela i tako dalje. Dakle, to je bio jedan slobodan prostor ideja i rada. Ljudi su tu mnogo radili na sebi. To su sve bili neki originali, neki posebni ljudi Beograda koji se ne sreću. Kao što vi u fabrici kod našeg dragog prijatelja Vorhola ste uvek sretali neobične ljude. On je skupljao neobične ljude jer je bio dovoljno inteligentan da zna da ti ljudi nose određenu energiju i pomeraju stvari. Sad svako na neku svoju stranu. Mi smo nastupali čak od La Mame 2 nedelje sa Medejom, ovom predstavom, što je isto bilo jako dobro. I nastavili. La Mama je... Kad sam ja odlazila, ona me zvala da ostavim. Ja kažem, pa dobro, ali ja mislim da je bolje da ti dođeš kod mene, a ja da idem kod tebe. Eto, ja bi to tako postavila. Možda sam pogrešila, a možda i nisam. Možda je to i ovaj trenutak sad i da zaokružimo ovu priču, ipak ste doneli i duh i dah avangarde i tog Njujorka u Beograd. I evo da kažem da ti ljudi i kad odu na Elijosinska polja ne prestaju da budu ljudi. Kada je Ellen umrla, došla jedna Japanka iz La Mama pozorišta sa poklonima za njenu decu iz Beograda. I svako je bio uvijen. Ja sam dobila ovaj prsten. Ovo je prsten Ellen Stewart, koji je ona meni namenila kada umre da stigne kod mene u Beograd i tako dalje. Tako da vam kažem, zaista je postala ta jedna vrsta radosti. Onda sam ja kasnije s njima održala odnose. Elizabeth Svados je dolazila kod mene na festival Fiat u Crnoj Gori, u Podgorici, koji sam ja pokrenula ponovo. I to su sve fenomenalni ljudi. Dalje, mi smo doveli kantatu, La Mama kantatu, koju je radila Elizabeth Svados. To je jedna opera u stvari o životu La Mama pozorišta, uopšte o tom vremenu koji su radili mladi ljudi, ali fantastično. Kako da vam kažem, naučili su me radu i to radu da nikada ne budete zadovoljni tim što ste postigli, ako ste ozbiljni, i da uvek može bolje i više. Dalje, da svako može da da neki svoj maksimum. Što sam videla na toj mojoj klasi, sam me nekad pitala, pa šta će ti ovo, ljudi ne znaju. Ne, kaže, pusti, vidjet ćemo. I stvarno na kraju, ja sam uzela radite jedne koleginice i rekla sam, dobro je. Znači, ona je stvarno napravila jedan korak za sebe i promenila se. I postala je bolja. Sve je to bilo mnogo bolje. Kako da vam kažem, dalje, eto, to je nekako ta neka radinost, što bi se reklo, da vi se tako i zovete, ali je radinost, ozbiljan jedan rad koji prosto je olimpijski ili nekakav sportski rad koji tera da vi stalno podižete vaše granice. Možda sam ja u Bitavu, možda to Beograd nije razumeo. Oni su mislili šta ona tera, pa što ne sedi, pa eto što ne traži fotelju večitu i tako da. Ne, ja nisam ta osoba i that's it, to je to što bi se reklo. I tako živim i snosim posljedice toga. Okej. Ali sam se trudila da podižem stalno to što smo radili, da nam dolaze pare. Nalazili smo, nemamo, naći ćemo. Nisu pare
jedine koje vode stvar. Ideja je ta koja vodi stvar, to vidimo i po svim ljudima koji su milijarderi u svetu, samo ideje, a drugo ih ne zanima. Mislim, i to je u redu. Tako da to je jedna vrsta dinamičnosti, mobilnosti, dalje nikakav strah od ljudi, nikakav ali strah. Ali podrška slobodi, jer sloboda koju ste i tamo videli u tom pozorišnom izgledu, ali slobodu koju ste vi nosili. Dalje postoji ta borba za slobodu. Vi znate da se Ellen kad je otvorila taj svoj kafe, ona je bila, i stalno su dolazili glumci, muškarci i tako dalje, ona je bila kostimograf, pravila i kostime. I da su je komšije prijavile da je u stvari se bavi prostitucijom. Međutim, naravno, to nije bila istina. Ta ista Ellen i ta ista La Mama pozorište je bila mesto gde je nastala čuvena kosa. Kasnije je ta kosa prešla na Broadway jer je toliko bila tražena, ali svi ti ljudi iz tog kruga slobodnih tih umetnika su učestvovali u toj kosi, stvarali je i ona je zbog toga bila tako veličanstvena. Tako da i dan danas je ona veličanstvena i ta rečenica daj nam sunca je nešto zauvek. I time da završimo sad. Hvala. Recimo.